Odigrana je utakmica između rukometnog kluba Sloga iz Petrovca na Mlavi i rukometnog kluba PKB iz Beograda. Utakmica je završena rezultatom 24:29. Za televiziju Braničevo, pored mene, trener Živković i igrač utakmice, petni sudbina, Todorović, Živkoviću, ovo je revanš za Beograd. Pa jeste ispao revanš na kraju po rezultatu, ali moglo je da prevagne i u Beogradu, moglo je i ovde, danas malo mi bolja koncentracija i čini mi se da je to pobedilo. Odbrana koja je pomogla Todoroviću da dobro brani, njegova motivacija, tako da on kapitenski, cela ekipa lepo odbrambeno, napad ne mogu da se pohvalim ni da hvalim svoje, a čak ni kolege ili igrače iz druge ekipe, vrlo su pravili greške, zato što jednostavno ovo je utakmica za prvo mesto i moralo je da bude izgleda sa puno stresa, ali eto, na kraju lepo. Broj bodova 20-20, šta dalje? Ništa, mi igramo i dalje, ovo je studentska ekipa, beogradska studentska ekipa, uživa, igra, druži se, ako bude kako sve bi voleo svaki sportista, eto nas gore, ako ne bude, nećemo se mi puno žaliti, mi smo ovde da ta deca završe fakultet, da dobro se druže, da dobro igraju, a posle toga da idu dalje. Kakva je rasprava do kraja? Nije loš, možda samo eto što imamo situaciju da nam isto idemo u goste Smederevu, koje je prvi naš pratilac Sloge i PKB-a, pa će tu opet biti ovako jedna vrlo teška utakmica. Pa to je nešto što je malo onako nas opterećuje, inače sve ostale utakmice i ovo je takva liga da svako može skoro svakog da pobedi, tako da očekujem zanimljivo do kraja, sigurno. Pored mene je Todorović, Todoroviću, 15 odbrana, igrač utakmice. Pa prvo, jeste da sam igrač utakmice, ali to nikako ne bi uspeo bez svojih divnih saigrača koji su zaista jednom vrhunskom odbranom, pogotovo u prvom poluvremenu, meni omogućili da sastavim ovoliki broj odbrana, da nije prosto bilo tako dinamične i tako borbene odbrane. Doduše moram i da priznam malo dekoncentracija domaćih igrača, pogotovo u prvom poluvremenu. Iako možda broj odbrana jeste velik, dosta su oni imali i tehničkih grešaka, dosta su i promašili puta ceo go. Tako da malo ta njihova dekoncentracija i malo veći broj tehničkih grešaka su nama omogućili da steknemo ozbiljnu prednost u prvom poluvremenu i onda sa tako velikom prednošću da to održavamo. Naravno, tamo u sredini drugog poluvremena neke naše greške, pogotovo priča sa sudijom, dovelo do ovoga da bude veoma neizvesna završnica, ali mi smo, ajde da kažem, zahvaljujući boljoj spremnosti, malo boljoj koncentraciji, ipak odneli dva boda iz Petrovca, iz jedne veoma, veoma lepe atmosfere. Tako da želeo bih prvo, što sam zaboravio na početku, da čestitam protivničkim igračima prvo na gostoprimstvu, na jednoj odličnoj utakmici i želim im svu sreću u budućem takmičenju. Sve čestitke momcima iz Beograda, znali smo da će to da bude teška utakmica, očigledno ekipa se psihički nije pripremila kako treba. Falili su nam tu Šljivić koji je povređen, Glasnojević, svi ostali igrači nisu bili raspoloženi što se tiče davanja golova, nešto smo uspeli malo da se organizujemo i u drugom poluvremenu da smanjimo tu razliku, međutim jednostavno ekipa PKB je jako ozbiljna da sa takvom velikom razlikom kada je otišla na poluvreme da probamo to da stignemo i da prestignemo, tako da jednostavno malo smo nešto popravili raspoloženje, jako sam razočaran pruženim u ovoj utakmici. A znao si da su Martinović i Savić najbolji, ipak nije uspeli odmah da ih zadrži? Pa jesu, znači momci, oni su isto tako odlično odigrali i u Beogradu kada smo igrali protiv njih, ali jednostavno sada ovakav splet okolnosti što se tiče naših igrača, jednostavno falio je tu Šljivić na poziciji centralnog halfa i možda i to je jedan od uzroka što smo mogli malo čvršće da odigramo na njima, ali to je što je, tako da jednostavno sad moramo da se okrenemo sledećoj utakmici, Novi Beograd, tamo gostujemo, imat ćemo nedelju i više dana da se pripremimo za tu utakmicu. Morat ćemo da se navikavamo na poraze, nadam se da će svega toga da bude mnogo manje, a očigledno jednostavno da momci, opet kažem, nisu na način na koji sam ja tražio od njih odigrali ovaj meč.